ja sam Senka Pešić, imam 10 godina. Senka, zašto si se odlučila da baš dođeš ovde na školu tkanja u okviru Zato što znam da je ovo zato što znam da je ovo pirotski brend koji većinom devojke znaju, većinom devojke tkaju cilime, tako da sam želela ja da se oprobam u ovome. Očekivala sam mnogo više dece, ali žao mi je što se ne interesuju toliko za ovakve stvari. A šta si ti tu radila, recimo? Počela sam da radim slovo P kao pirot. Ovde radim već sa dve boje, tri. I radim sa četiri klupka, sa dva tirkizna i dva crvena. Radim na radnom vertikalnom razboju, na kom je malo teže raditi, zato sam i manje uradila. One su horizontalne, ovo vertikalne razboji. Na vertikalnom razboju ima ovde, ovo je zeva, ovo je osnova, ovo je potka. Pa jako se trudim, jako mi baš ne ide i recimo, Senka, da li si ti sad prvi put susrećeš sa ovim ili s obzirom da imaš dobro znanje? Prvi put se susrećem, ovo mi je prvi put da sam na ovoj školi, pa pokušam. Ali si za ova dva dana super savladala, kako će biti tek na kraju? Ne znam, ovde mi se uplelo, potreba da ga popravim, ali mislim da će ispustiti. Da dođete baš na školu tkanja? Pa, zato što imam mnogo različitih stvari da se radi. Pravim kolovnice, tvorbice, ćelime. Da li se neko u vašoj porodici, možda baka ili prabaka, bavila ovim zanatom? Da. Pa ste pretpostavljeni zbog toga htjeli da naučite. Pa kako vam ide? Pa mi sad tkamo ovaj ćelimčić i ide nam super, razne boje stavljamo i tako.